Mi prelazimo na ono što sam ja već najavila, a to je Oldtimer skup u Nišu, u organizaciji Oldtimer kluba Niš, sa nama u studiju Petra i Miodrag, sa kojima pričamo o ovoj temi. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ja prosto moram da krenem od žene, devojke, ljubitelj Oldtimera. Otkud ti u ovoj priči? Pa to je prosto, ne znam, urođeno nekako, zato što je konkretno moj auto prvi auto mog dede i onda je to postao prvi auto mog oca, pa se to prenelo na mene, tako da nekako odmalena sam u celom tom svetu i odrasla sam prosto sa tim i nekako je bio logičan sled događaja da se ja, da krenem da budem posvećena tome. I kad sam videla ono kakav je klub i kakva su dešavanja, prosto je bilo interesantno i zavideti i svuda putujemo, idemo zajedno i lepo je druženje. I međusobni odnos svih članova kluba je stvarno nešto onako nesvakidašnje, mnogo je to sve lepo i organizacija i druženje, tako da... Eto, druženje to... i ovog vikenda. Da. Uh-huh. Šta je ono što ste nam pripremili za ovaj vikend? Pa sutra je nama treći rođendan Niškog Oldtimer kluba, tako da sutra smo na Čegru od 12, očekujemo veliki broj gostiju iz cele Srbije, iz Severne Makedonije, iz Republike Srpske, iz Bugarske. Očekujemo nekih 50-ak recimo automobila sa strane da dolazi, uh-huh. Biće nas 20-ak, 30-ak isto iz Niša. Nakon toga od 14 časova ćemo na Čegru imati koncert Olivera Katića, posle toga ide defile automobila do Trga Kralja Milana oko 4 popodne i tu ćemo biti do kraja večeri. Uh-huh. A zašto ste ovog puta izabrali vaš Čegar? Prošle godine čini mi se bila Tvrđava, je li tako? Pa da, prošle godine smo bili u Tvrđavi, ove godine smo izabrali Čegar iz razloga zato što je manje zahtevan logistički, uh-huh. U tom smislu i da kažem izabrali smo da ljudima koji su prošle godine bili naši gosti ove godine ponudimo nešto drugo, jeli? Prethodne naše dve organizacije su, da kažem, bile usko vezane za centar grada. Bilo je maja u Tvrđavi, pa je avgusta u okviru Nišvila opet bilo u Tvrđavi. Tako da smo sad želeli da jednostavno naši gosti i posetioci vide nešto drugo čime Niš raspolaže u kulturno, istorijskom i turističkom smislu. Uh-huh. Ove godine, kažete, iz različitih krajeva nam dolaze. Odakle sve dolaze? Prošle godine smo, čini mi se, imali iz Makedonije, Bugarske, je li tako? Bilo čak iz Crne Gore, mislim da sam nekog snimala. Da, i Crna Gora sam zaboravila da uh-huh. Pomenem. Pa to, Crna Gora, uglavnom sve... Region, da tako? Da. Dobro. A koliko će biti automobila? Pa 50-ak, ja mislim da očekujemo iz regiona i ovde mi iz Niša 20-30, možda tako nešto. A šta dominira? Pa ja mislim da su Mini Morrisi uglavnom najzastupljeniji i osim toga Bube. Uh-huh. Ali naravno imamo i neke ređe modele automobila koji stvarno ne može to da se vidi svaki dan, tako da baš je... Lepo za vidjeti, nije nesvakidašnje je, tako da upućujemo poziv naravno svakome ko je zainteresovan da dođe da poseti. Uh-huh. Evo gledamo sa nekog skupa, juče ste nam dostavili snimke, gde je ovo? Se sećate, možda niste ni bili vi tamo? Pa bio sam, da, uh-huh. To je prošlogodišnji skup u Tvrđavi koji je bio u okviru Nišvila. Takođe bilo je oko 50-ak vozila. Čini mi se 57 ukupno. Ostao je upamćen po recimo 2 T1 kombija koji su izvanredni. Takođe tu se pojavilo jedno vozilo koje je veteran Drugog svetskog rata. U pitanju je Jeep Willys iz 41. godine. Uh-huh. Imaćemo jedno takvo vozilo i ove godine. Je to najstarije? To je da, ujedno, uh-huh. Ujedno i najstarije vozilo. I, da kažem, okupio je veliki broj građana, uključio je decu, bilo je raznih radionica, bilo je trke automobilima na pedale za decu, sva deca su bili pobednici, tako da spremamo nešto tako i ove godine. Kako reaguju ljudi? Pa, generalno prisutno je veliko oduševljenje zato što je stvarno, ne viđa se svaki dan i recimo mm-hmm. Konkretno ja kad sam krenula da vozim, pošto je to moj auto, konkretno je auto na kom sam naučila da vozim. Volkswagen Tip 3, ja mislim, jel da? Tako, Tip 3, zovemo ga Variant. Da, Variant. Mm-hmm. I onda, svaki put kad prolazim kroz grad, ljudi se oduševljavaju, to je, zaustavljaju me, pitaju me koje godište, odakle mi taj auto i prosto, mislim, lep je osjećaj da... Tako, a koje možda godište? 66. Mm-hmm. Jel vas izdao nekad? Jednom, ali mm-hmm. Mojom krivicom, tako da...
Dobro, koliko je, prosto, koliko je skupo i teško održavanje ovih oldtimera, prosto koliko je teško naći delove? Pa, pretpostavljam da vam ovakvi skupovi pomažu u mnogome u tome. Pa, pomažu i tekako. Ne mogu da kažem skupo, mogu da kažem zahtevno. Mm-hmm. Znači, nije skup hobi, nego je zahtevan. Iz razloga, ljudi koji su vični mehanici, koji su vični nekim drugim radovima, prođu puno jeftinije, za razliku od onih ljubitelja, da kažem, koji za svaku sitnicu trebaju pomoć nekoga ko je stručan. Što se tiče nabavke delova, ona generalno ide jako sporo. Mm-hmm. Konkretno ja imam, recimo, Mini Morris, imam još par automobila, recimo imam jedno japansko vozilo, zatim imam stari Volkswagen i što se njih tiče, je veoma naporno naći delove. Zadnjih godina je, da kažem, prodavnice u Srbiji su prestale da drže delove za takve automobile, tako da se najčešće okrećemo internetu, prevashodno, da kažem, specijalizovanim sajtovima i ovaj specijalizovanim portalima za nabavku delova, pa ako i tu ne pomogne, ovaj, onda su, ne znam, eBay, kupujem, prodajem, znači kako ko gde okuša sreću i kako se ko snađe, šta mu treba, da. Mm-hmm. Mi smo od Petra malo pre čuli kako se ona našla u celoj ovoj priče. Kako ste svi našli? Pa ja sam se našao konkretno za sve što ima veze sa oldtimerima i što se objavljuje na televiziji u medijama, ja sam uvek gledao kao na inspiraciju, a ne promociju. Mm-hmm. Tako sam gledao na jednoj našoj televiziji prilog o ekipi koja je iz Beograda išla u neko italijansko mesto na svetski susret ljubitelja spačaka. Mm-hmm. Mislim da je bila ekipa sa televizije B92 tamo negde oko 2005-2006. godine. I onda sam ja poželeo da imam ja spačak jer sam video da su se nenormalno lepo zabavili. Svoj prvi spačak, nažalost, nisam kupio. Ovaj, gledao sam ga i dok sam se ja rešio da njega pazarim, on se prodao, ali sam zato već naredne godine našao drugi, tako sam krenuo. Onda sam shvatio da je to jedan ispunjujući hobi, barem što se mene tiče, i od tada pa nadalje automobili su se samo gomilali. Uh-huh. A Petra, dokle si najduže, koja je najduža relacija na kojoj si putovala? Pa uglavnom moj tata vozi, ja sam samo suvozač, uh-huh. Ovaj, ali išli smo prošlog leta do Vranja, do Sokobanje, ali ja uglavnom zbog obaveza oko fakulteta ne mogu da stignem baš sve skupove da posetim. Ovaj, ali kad god sam u prilici, definitivno izdvojim vreme i družimo se. Uh-huh. A puno vi skupova u poslednje vreme organizujete? Prosto kako je korona prošla, eto za novu godinu smo nešto imali, čini mi se, ili tako? Pa tako je, da, za novu godinu smo neka dva oldtimera naša, u pitanju bio Volkswagen i ovaj jedan spaček, koji su, da kažem, zahtevali uh-huh. ovaj radi, koje smo znali da ćemo da ovog leta uvezemo u garažu, pa smo uz pomoć Petre ovde rešili da ih ukitimo i da oni praktično budu deo novogodišnje dekoracije u Nišu na Trgu Kralja Milana. I sećam se da su se svi prosto prilazili, slikali se, oduševljeni su bili. Pa, lepo su bili ovaj ukrašeni automobili, naravno svi smo to zajedno radili, ali ipak potrebna je ženska ruka i kreativnost. Znači, vi ste zaduženi za taj. Da. Dobro. A sutra, zašto ste zaduženi? Sutra, pa po potrebi. Ovo i šta god treba, ja sam tu da... Ja ćete učestvovati vi u defilu. Da, naravno. Dobro. Ono što je možda važno pomenuti jeste da su sada tehnički pregledi pa naporni i za ove novije automobile. Svašta se nešto gleda, svašta se nešto traži. Koliko je za vas to teško? I tehnički pregled i registracija i sve. Pa, to je veliki problem koji se tiče nas, ljubitelja oldtimera, da kažem gorući, zadnjih godina je to glavna tema. Iz razloga svako od nas ima prvo po više automobila, plaća više registracija, u tom smislu je zahtevno, a onda kad dođe do tehničkog pregleda, konkretno vidim da je problem vlasnicima Fića, recimo nama vlasnicima Mini Morrisa je još teže. Radi se o tome da je sam tehnički pregled danas formiran tako da odgovara modernim automobilima. Da ima neke ozbiljne zahteve kada su u pitanju kočioni sklopovi, kada su u pitanju originalnost automobila i još neke stvari. Mnogo je teško objasniti radniku na tehničkom pregledu da automobil, konkretno je to Petrin, 66. godine nije imao sigurnosne pojaseve. Mm-hmm. I da nema mesto predviđeno za njihovu ugradnju. Ili recimo ne može isto da koči točak prečnika 10 inča od Mini Morrisa i isto da koči ovaj, ne znam, točak prečnika 16 inča nove Škode.
Mm-hmm. Jeste bili već na tehničkom pregledu? Ja ove godine nisam još. Mene ove godine čeka, utegli smo se dobro za tehnički, pa ćemo ovaj da okušamo sreću. Mm-hmm. I da kažem, to je jedan od velikih problema. Vidim da i ljudi sa novim automobilima imaju problema, a kamoli mi sa automobilima koji su stari. Pa znam, da, neke se prosto sitnice, neke se gledaju. A što se registracije tiče? Što se registracije tiče? Jel ona košta tiče? Isto koliko košta za običan automobil? Možda čak i više, a? Ja mislim da za moj auto konkretno je isto. Pa da, konkretno košta isto. Recimo, mi naše automobile vozimo u sezoni po 4-5 meseci, ne više od toga. Ostatak vremena provedu po garažama. Uh-huh. Naravno, bilo bi dobro. Da kažem, to je sad jedna, dozvolite mi da se izrazim, prežvakana priča, već 10 godina se priča o tom zakonu. Uh-huh. On ne postoji u Srbiji, ili tako? U Srbiji zakon koji se tiče oldtimera ne postoji. Da, pričalo se nešto i na Beogradskom sajmu sada o tome. Prepisuju se zakoni iz Evropske unije, stvari u tome što smo mi, da kažem, na taj način prepisujući nešto od drugih, a pritom ne mareći o, da kažem, sopstvenom stanju, sopstvenim potrebama i realnoj situaciji koja je među vozačima i automobilima, doveli vozača oldtimera u problem. Mm-hmm. Jel ta registracija i ta nabavka delova je za tebe najveći izazov u cijelu? Za mene lično ne, mislim za auto da, ali to, pošto je moj otac malo više opsednut time nego ja, on to sve rešava. Sve si to prepustila stvarno, da. Ja samo da sedim i da uživam i da vozim. Nabavlja delove bukvalno iz celog sveta, zato što je stvarno veliki problem jer je star auto. I u vreme kad se proizvodio takođe bio redak, tako da danas je to tek veliki problem za nabavljanje delova i to sve. Ali uspeva svakako da nađe šta god treba. Ali problem su takođe i majstori, zato što se ne razume svako u starije automobile prosto. To je tako, ali idemo i dalje, guramo, tako da je sve kako treba. Koliko klub sada ima članova i prosto da se širi ta vaša porodica? Pa širi se, ima 20 aktivnih članova, još jedno 10 članova koji, da kažem, u ovom trenutku čekaju na prijem. Zagovornici smo nekog stanovišta da ljudi dođu, da nas upoznaju, da se druže sa nama, da isprate naše organizacije, da pođu s nama na putovanja koja su skoro svakog vikenda, pa da ukoliko i mi odgovaramo, oberučki ih u tom slučaju prihvatimo. Petra, možemo li još jednom da kažemo termine i gde ljudi da dođu, da vas vide sutra? Da, znači sutra definitivno od 12 na Čegru i onda posle toga od 4, pola 5 recimo popodne smo na Trgu Kralja Milana. Defile Niški ulica. Da. Dobro. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vama.